Avgusta ove godine obeleženo je 75 godina postojanja Udruženja penzionera u Zrenjaninu prvom mini olimpijadom, a današnji sastanak je na neki način produžetak aktivnosti olimpijade penzionera Banata. Danas Savez penzionera Srbije počinje da sprovodi jednu akciju gde će biti dodeljeni računari i računarska oprema, donacija fonda PIO, kao i sportska oprema. U ovom prvom krugu će jedan broj računara biti podeljen, a sve opštinski odbori i gradski će dobiti po jedan set sportske opreme kako bi stvorili te uslove za rad u narednom periodu. Ono što mi danas očekujemo kao Zrenjaninci, to je jedna kandidatura da budemo domaćini olimpijade penzionera Vojvodine u sledećoj godini. Ali o tom ćemo više razgovarati u toku dana. Godina, bez obzira na pandemiju, na sve, bila dosta uspešna. Nadamo se da ćemo sledećeg godina uraditi više. Andreja Savić, predsednik Saveza penzionera Srbije, rekao nam je nešto o cilju ove donacije. Ovo je jedna nacionalna akcija i po prvi put se događa da jednoj veoma masovnoj i veoma institucionalno razgranatoj mreži naših udruženja pokušavamo da doprinesemo da sa ovom novom kvalitetnijom opremljenošću podigne se nivo rada i funkcionisanja svih naših udruženja na jedan viši nivo. Jednom funkcionalnom, digitalnom, informatičkom povezanošću učinimo komunikaciju među nama veoma brzom i veoma racionalnom i kvalitetnijom. Kada je u pitanju ovaj sportski set rekvizita, radi se o tome da smo mi takođe u saradnji sa Republičkim fondom za penzijsko i invalidsko osiguranje uspeli da obezbedimo za svako udruženje koje je naša članica po jedan takav sportski set. Dragan Petković, sekretar Saveza penzionera Srbije, rekao nam je od čega se sastoji oprema i šta ima za cilj. Cilj ove računarske opreme je da se poboljša informatička osposobljenost penzionera, a i da se poboljša operativnost rada u smislu rada na računarima. Što se tiče sportske opreme, ono se sastoji iz seta sportskih lopti, pikada, štoperice, šahovske garniture, ima za cilj da pripreme penzionerskih udruženja za takmičenje za regionalna sportska takmičenja i za društvene aktivnosti uopšte penzionera. Žene ispred opštinskog udruženja penzionera Plandište i opštinskog udruženja Novi Bečej rekle su nam koliko su im ove donacije značajne i šta će im doprineti. To će nam jako pomoći i služit će nam da unapredimo naš rad, a što se tiče opreme sportske, mi imamo svoje neke onako aktivnosti u našem udruženju, tako da će nam i to biti od neke velike koristi. Veoma smo srećni što Savez penzionera i Fond PIO, sa kojima jako lepo sarađujemo, misli na penzionere i dodeljuje nam evo ovaj set opreme. Vrlo, vrlo smo se obradovali i mislim da ćemo da će nam mnogo značiti. To se tiče kompjuterske opreme i tu smo veoma zadovoljni, jer to će unaprediti naš rad i trudit ćemo se da udovoljimo našim penzionerima i Savezu penzionera čije smo članice. Ova akcija će trajati do kraja godine. Sva udruženja dobit će donacije i od iduće godine nadaju se startovanju na savremeniji način.